S obzirom na vaše iskustvo, a s obzirom na to da sam relativno ušao u materiju, meni skrenulo pažnju tri detalja. Prvi je taj katastrofalni isključenje struje. Drugi je mlekara otključena. Da li je razbijena, gde je ključ, to je drugi element. Treći element je da su pokradeni, da su nestali kablovi. I četvrti element, da nema nekih mašina. Ostala, ja ih zovem mašina, vi ih zovite kako hoćete. Ostala jedna, četiri ih nama i tako dalje. Kako iz vašeg ugla, iz onog vremena, sa onim saznanjima gledate na ovo sad? Znate kako? Obzirom da mlekara nije radila, mi smo imali čuvarsku službu, međutim ja sam bio ključar mlekare. Iako neko dokaže da je od 2001. do 2003. nestalo nešto vredno, ja treba da govorim. Preuzimate vi odgovornost. Jer su ključevi bili, fizički ključevi su bili kod mene. Ako je obiveno, rade drugi organi da kažu ko je obio. Tako. Znači, fizički svi ključevi od mlekare su bili kod mene, ja sam bio ključar mlekare. Po logici stvari, to je trebalo da bude i Goran Popović, to je trebalo da bude i Oca Nikolić posle vas. Po logici. Po logici stvari, da. Vi znate da je mlekara ispod nivo Nišave i to je nama je. I prethodno rukovodstvo. Videli ste, ovaj čovjek je sve pokazano. Da, i mi smo bili svesni, skrenuli pažnje distribuciji, distribucija je bila korekt i rekla je dobro, trošak je. Drugo bilo društveno, mlekara je bila još bila društveno preduzeće i nije to isključeno, tako da mi nemamo, nijednu mašinu nismo prodali i to je to. Dobro, ajmo sad na ove elemente što sam ja pomenuo. Dakle, isključena struja. Ko je mogao, pa tu je mogla se vodi borba da se traži, nemojte, upropastit ćete. Pa treba da se vidi ko je bio direktor kada isključena struja. Da li je mlekar imala tada novca da plati. Mi nismo imali novca, oni su to videli i videli su da nemamo ni aktivnosti, jer ja znam da posle toga mlekara je privatizovana, to je već, ja mislim... Da Eko Teman vlada... grupa, da. Obradović... Obradović, da, to je već... Jovan Nikolić... Predsednikovanje Vladana Vasića... Prvo Goran Popović, pa Jovan da. Nikolić, Vladan Vasić je to znao, Obradović je dolazio... A to će mi pričati, drugi to neće optereći. Samo vaša ocena zašto je to dozvoljeno. U stvari, što se desilo? Struja... Evo ja opet, kada, ja sam otišao do distribucije, ali sam otišao i u opštinu. Pa sam rekao ljudi da vi znate, ako se struja isključi, mlekara će biti poplavljena. Možda će isturiti amonijak. Amonijak je otrovan. Izuzetno. A dole je nadmorska visina, naselje gusto i ravno, bez nekog jačeg vetra, šta će da se desi? Tako da je i opština i distribucija bila toga svesta. Znači, i prema... Taj amonijak je mogo da napravi... Mogo je strašno da bude. Ja ne znam gde on isturio, šta se dogodilo. Sa amonijakom nema šale. Znate, kad se prevrne vagon, kako to se obezbeđuje. Znači, i opština i distribucija... I ja kao, bili smo svjesni toga, isto, kada se mlekara poplavi u vodi od 2 metra, pa dole ima dole su elektromotori. Vi ste to pokazali sada na slici, svi elektromotori su pokvareni. Oni su morali da idu na generalnu popravku. Godine po dana ljudi radi tamo. To je, sva elektronika je stradala u vodi. Zašto? Drugi će neko da govori. Ovaj mi je Dragan Kostić rekao da je to najveća katastrofa. Dragan Kostić je dobar radnik, bio mlekar, posle toga otišao čovjek da radi u Leskovačkom kraju i tako vidjeno, govoreno, bio dobro.